Neka ih zajedno. A što moramo uvijek u dupe ovo da izbaci naprijed? Kako ste? Dobro, vi? Odlično, kao što se da. Ko ima bolje kandidate, Dara ili Mili? Ili... Je li bilo nekog napuštanja emisije juče? Pa da. Pa, znači, Ono tvoje. Da sam ja iskrena i spontana. Kad mi nešto zasmeta, ja kažem ili napustim. Ali dobro, sve se sredilo kasnije. Kako je bilo u Dubaju, Daro? Odlično, odlično. Tvoje zdravstveno stanje, nešto se polemisalo da si otkazala zbog zdravlja nastup. Ljudi nisu navikli na mene da sam ja, da ikad otkažem nastup. To je desilo se jednostavno posle puno koncerata, pred Novu godinu, posle Nove godine. Imala sam klasičnu neku prehladu, da nisam htjela da pevam na koncert na otvorenom, da se ne bi još više hladila, pa sam otkazala. To je jedini možda nastup koji sam otkazala. Tako da, i onda je to odmah drama, znaš. I u Dubaju si se izlečila, sve super? Naravno. Sve znaš. Odlično. Ćao, ljubim vas. Ćao. Da. Ali Daro, danas izgledate kao profesorica. Ozbiljnost. Malo razvoj novi. Pa da ćemo gosti. Bravo, bravo. Evo, juče su ove super fotke. Imaš? Da. Ma, ne sviđa mi se.